Hoćemo li u Šabac na Vašar? Hoćemo! Hoćemo! Hoćemo li ljubit cure mlade? Hoćemo! A da idemo, da se provedremo! Hoćemo li ljubit stare babe? Nećemo! Neće mala, sad ga pretera! Pa dobro, otelo mi se onako spontano. Ma jeste, ali od srca vam se otelo. Od srca mi se otelo. To je zbog otačbine, znate. Otkinulo ti se otelo. Otačbine. Čerko, jesi ti pevaljka? Nisam, ali volim da pevam. Neka, nek si ti nama živa i zdrava. I to mora neko da radi. Ovaj moj čovek, on je zidar. Nikola, on je zevaj. Ovako je nikakav, ali taj kad uzme čekićim iz triju, kad dovati, ma tu samo sve leti. U Austriji su ga zvali... Izvod, bolek, bolek! Pitaj šta ko pije, ja plaćam. Ju, izvinite, molim se. Ju! Jo! Jo! Šta ko želi, gospodin? Jo! Jao plaća. Vama bi odgovarala jedna divna masaža. Jel može jedan burek, molim vas? Burek? Otkud burek u međunarodni voz? Pa tjeliću na pekara. Imamo sendviči sa zimsku i letnju salamu. Meni date dva sendviča sa zimskom salamom. Može li jedna Coca-Cola, lepa gospođice? Može, ali bolje bi bilo pivo. Izvolite, sendvič, pivo. Šta ko pije, gospodin Jao plaća. Živeli. Živeli, živeli. Živeli. Pivo je počelo da deluje, znate pa još, moram do onog veca. Mnogo volim burek. Joj, ja majke. Prijatelju, dva bureka. Sa sirom, molim vas. Hvala. Tamo u tuđini stalo sam se pitao šta mi to fali. E, sad znam. Burek. Ja volim ove pravi, srpski. Da. Burek. Ej, sanju sam burek. Ej, sad se neko setio da ga izvozi. Kako ti je ime? Nisam te ne pitala. U Windsor su me zvali Majklo. U Severna Kanada Bill. A pravo ime mi je Mihajlo. A nadimak? Noćajac. Ti si onaj o kome su pričali. Taj sam. Ej, zemljaci! Jel imate prevoz do Treskavice? Prijatelju, kako znaš da smo mi za Treskavicu? Pa na naučnoj bazi. A da uzmemo taksi po pola, može? A i ti ideš za Treskavicu? Ajde, uzmi taksi, sad ću ja. Hoću, hoću, ajde, ajde. Ajde, Nikola, ajde. Mala, evo ti 100 evra. Znam da si švorc, a? Sad imam nekog posla u selu, doći ću. Da pojedemo neki burek, važi? Važi. Ja sam kod majke, ovde u Palanci. Jeli? Evo ti adresa. Pa dobro. Zdravo. Ćao. Nismo te očekivali. Kako si, mama? Dobro, dobro. Živa sam i zdrava, ko što vidiš. Čuvam tuđu decu. Privatno obdanište. Srećno detinjstvo. A ti? Jesi opet švorc, a? Nisi uspela tamo. A šta si majici donela, a? Ništa. Opet lepo. Hoćeš kafu, a? Gde je otac? Otac? Koji je otac? Moj otac, a tvoj muž. Šta se praviš luda? Ne pravim se, ćerko. Majke mi samo brzo zaboravljam. Opet si pijena. Ne, malko, malko. Za zdravlje. Ti znaš da majka Mira voli malko da cugne. Ej, pa zar je to greh majkoviću? A ovaj gilipter? To tvoj sin iz prvog braka. Mala, pazi na prelaz. Na kakav prelaz? Mislim, pazi da te ne udari brzi voz. Mislim, pazi na prelaz. A ti si taj brzi voz. E, on ti je novi tata.
moja poslednja velika ljubav. Sladak je ko... Ili, pa se on tebi dopada, a? Ovaj šarlatan. Prelazim preko uvrede. Evo, ruka se ti ja lepo upoznamo. Ma kakva ruka ti ćeš u meni? Joj, ubi mi ćerka čoveka, joj! Neko lupa! Ej, neko lupa, sigurno je policija! Neko lupa! To nam je ovaj navuko bedu na vrat! Beši kroz prozor! Ja ću te vrat. Stvar! A? Ja... Prvo treba da promenimo naziv firme. Ovo je staromodno, treba nešto moderno, nešto u trendu sa svetskim zbivanjem. Pa, ali imate neku ideju, mislim? Ja. Onako, bombastično. Pun sam ideja, ko brzi voz Minhen, Istanbul. More, pun se ti para. Yeah. To je bitno, a danas yeah. ideje ima svaka šuša, ili tako? E, pa nisu baš najbitnije pare. Za biznis je najbolje imati dobru ideju. Ja. To je pravi kapital. Pa dobro, tu su pare, tu su ideje, a i vi ste tu. Nadam se da nećete da me razočarate. Ne razumem, kako to mislite? Pa kao partneri u biznisu. Oj, šire. A ja ne bih želala, gospodine Noćajac, da mi pomešamo neke stvari. Biznis za biznis, a ljubav za ljubav. Tako je, sređite moj. Ja sam za biznis, a ti za ljubav. A ne, to što ste mi obećali posao, to ne znači da ću ja sad sa gospodinem Noćajicem da... Čekaj, molim te, dogovorit ćemo se. Evo, nećemo da se svađamo sad na ulici. Nismo ni počeli biznisa, već iskrsavaju problemi. Molim. Ja ne insistiram, izvolite, neka vreme pokaže gde je kome mesto. Ajde. Izvolite. Što daš njom, uradi sa mnom. Ko je? Ja sam... Šalje me Živkica. Ako je tako, onda uđi slobodno. Hoću. Ja sam Divna. A ti? Pera Mišić, zvani Mačak. Došao si malo da omrsiš brk? Da. Ne, ja sam došao za Maxi Seksi. Seksi, Maxi, Maxi. Ti Maxi Seksi. Ja sam došao da kupim Maxi Seksi. A, ako je tako, onda sedi i sačekaj me, sad ću ja. Dobro. Stani, ma Čorčino, stani švalerčino, otkad se ti plašiš da vidiš golišave ženske? Ne plaši se, samo ja smatram da nije loše da ja izađem dok se dok ti... Dok se ja u potpunosti ne skinem, jel? To bi ti htjela? Da, ne. Vidim ja da tebi treba ono što ja imam. Sedi! Ovo će da reši sve tvoje probleme. Samo prvo ja da proverim malo. Šta je bilo? Nemoj da se plašiš, neću ja da te ujedem za nezgodno mesto. Samo moram da opipam da li je on još tu. Tu je. Jer ako je crko konj, onda džaba ti pare, džaba pilule. Tu je, siguran sam da je tu. Razumeš? Aha. Smiri se samo, ti opusti se. Opustam se. Da vidimo. Aha, gde je? Gde je? Aha. Ništa, crko konj. Ne, gore. Dejstvo. Daj 100 eura i nek ti je sa srećom. Smatraš da će ove pilule da dejstvuju? Tablete su pomoćno sredstvo za revitalizaciju i pročišćenje dotičnog gospodina. Kakvo gospodina, ja sam seljak. Polni organ, ja. To je gospodin, jel znaš ti šta je to? To je... A to? Znaš šta je to? Nisam znao da je gospodin. Kada je polni organ čvrst i snažan i kada dejstvuje, Kad dejstvuje. Tad je gospodin.
jel te? Dakle, oveće pilule od nas seljaci da ne pretvore u gospodini, ja? Tablete su samo pomoćno sredstvo za bolji seks. One prave veću prokrvljenost u tome. U gospodinu. One dovode više kiselnika u... U gospodina. Gospodina, tako je. To da se... Ajde sad, idi. Idem. Idi. Idem, a pa ću da se vratim. Pa dejstvuj. Da dejstvujem. Pa ja to da vidim odmah na licino mesto kako da dejstvujem. Idi. Da vidimo kako je dejstvo, pa se vrati da mi kažeš. Evo pogledajte, to je naučno ispitano. Prodaje se u više od 120 zemalja sveta. Čak i Japanci, batalili karate, postali švaleri. Sad upotrebljavaju samo onu veštinu. Amerikanac kad napravi, to ne može da omane. Jel vidite vi da oni jebu ceo svet uz pomoć ovih tableta? Umanjte će mi te belosvetske politike, meni su se i ovi naši popeli na vrh da... Ali kad da ove tablete pijete, onda ćete biti kao Amerikanac i to crnac. Vi, drugarice... Gospođo? Gospođica, dobro. Ako niste znali. Gospođice, molim vas, vi nemate dozvolu za ovaj biznis. Ja sam došao kao organ naroda, izabran na fer i na poštenim izborima, da vas opomenem da ovo što vi radite može da izazove problemi u naš narod, a možda i daleko šire. Dobro, ja nisam rasla ispod kruške, ali... Jeste vi čuli za belu kugu? Jesam, čuo sam. To je fakat. E, sa moje tačke gledišta, ta bela kuga ne bi ni postojala da se Srbi malo više jebu među sobom. Sam čuo da u našem narodu se malo omanjuje u tome. Ali mi imamo institucije koje kontrolišu koliko se mi međusobno ali vi ne možete rešavati taj problem. E pa mogu. Ja sam radila u Beču 2 godine i sada sam došla ovde da spašavam ovaj napaćeni narod. A vi hoćete da me apsite. E, pa evo dobro, stavite mi lisice ako mislite da sam ja to zaslužila. Pa nećemo odmah da vas apsimo. Ali mora da prijavite radnju. I da plaćate porez kao što je propisalo Ministarstvo financija. Plus PDV. I onda... Na senku nema niko da vam stane žimiti. Ja vidim da ste vi duševan čovek i ja znam da sve mora da se plati i ja sam vrlo raspoložena da platim, samo morate da mi kažete kako biste više želeli, u naturi ili možda... Ja ne tražim ništa za sebe. Tama posla, evo. Kakva je vajda dok ste na vlasti, ako vidite kako se ovi današnji borci za demokratiju obogatiše preko noći. Izvinite. Mene ne možda kupite. Ja, ako ste raspoloženi, mogu da vas kupim. Ja neću da pregovaram sa vama. Ovakva dama, vi razgovarate o novcu. Bog me obdario i spreda i pozadi, a vi pričate o parama. Pa ja ne znam o čemu vi govorite. Ja sam ovde, tako reći, službeno. Ja sam ovde organ ispred sela i džaba vam da me nudite napred i pozadi. I nema ništa, ni u novcu, ni u naturi. Ponašajte se u skladu s propisima. Ma, ko radi po propisima, načisto se sjebe. Pilule, bato, ima da budeš ko nov. Jao, džabe se trudite. Ja se uopšte ne sjećam kad sam zadnji put radio one stvari. To vam i govorim. Baš zato su za vas ove pilule. Evo ovako ćemo, ja ću vama njih da poklonim, pa vi probajte. Ako ne deluju najfantastičnije u seksualnom smislu kod vas, onda ja i da batalim ovaj biznis, a? Da probam, a? Pa nek mi otpadne. A jel ti zaležeš da će one da deluju pozitivno? Da, svakako. Evo, stiže voda, izvolite. Sad ćete da vidite kako one momentalno deluju jako snažno, fantastično. Ima gaće da pucaju koliko će da bude tesno. Ja... To je fantastično. To vam kažem. Ali ovo deluje. Ali sad mi lepše izgledaš neko. Kakva bela kuga. Da je ovo bilo pre 20 godina, naše selo bi bilo varoš.
Jer će meni srce bude u redu. Ko mladića? Kako da ga sapnem sad? Gde ću ga sad? Odjednom... Odjednom osjećam neku snagu. Ko je to? Ko je? Ja sam. Službeno. Draginja. Moja žena. Gde ću ga sad? Ajde, beži tamo. Spasa. Beži tamo, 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 beži. Evo! Da vas nisam nešto prekinula... Ne, ništa nije bilo, samo izvolite. Nema nikog, bre. A meni se učinilo da sam čula neki muški glas. Ne, to ja vežbam glas, pa od soprana do basa. La, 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 la. Izvolite. Samo sedite. Hvala. Uf, majkomu, što je danas vruće, bre. Ko da mi je neko, Bože me prosti, po vatru potpalio pod dupetom. Izvolite, čime mogu da vas poslužim? Možda ste za neki viski, konjak, liker? Ne, hvala, ne treba ništa. Ja sam ovde po službenoj dužnosti. Došla sam kao delegat ispred naših žena iz naše selo Treskavica. Mi smo odlučile... Pa znam ja, bre, zašto si ti došla. Hoćeš da kupiš seksi maksi pilule za onog tvog kilavog muža, onog... Kako se beše zvaša? Petko Petronijević, zvani Popaj. Za Popaja, da mu se povrati muškost malo, pa da vam bude kosa 18. Pa to. Što ne kažeš, sestro slatka? Evo, može, 100 evra, daj. Mnogo. Dobro, aj napravit ću tebi neki popust, evo nek bude 80. Dobro, ako vredi, onda nije ni skupo. Evo imam 50, je to dobro. Dobro, ovo ti je najbolji lek. Za sreću u dvoje. A može i u troje. Kako? Pa lepo, ako ne pomogne onom tvom kilavom mužu, a ti onda dajš Valeru. Lele, Bog te ubio, vidim ja da si ti neka svetska. Ja se ne bi ni setila švalera. Slušaj, ovome nikome ni reč. Nikome, budi potpuno bez brige. Aj u redu. Doviđenja. Doviđenja. Znači imaš Valera. Lebarnike, žensko. Ma nije, vidiš kako te voli. Došla odmah kupila pilule, ima da se volite kao golubovi. Ma ko će sa svojom ženom? Ko će sa svojom? Evo! Ma sa, hoće vidim kako pilule deluju sad. Dobro. Prvo ti idi pa vidi sa svojom ženom kod kuće, a posle ja sam tu. I znaš šta si obećao? Da pomogneš da se razvije ovaj biznis. Ajde, a zadovoljstvo te uvek čeka, ne sekiraj se. Ajde. Dobro. Idemo, tu sam ja. Pa šta su radili ovoliko dugo? Zar to nisu mogli kući da rade? Ja sam ovde da usrećujem ljude. A ti šta je s tobom? Jao, ništa ne pomaže. Popio sam pola one bočice i neće da dejstvuje uopšte. Pa da pojačamo mi malo dosu, a? Pa ne znam da mi ne škodi, majkumo, da ne pandrgnem ja. Pa ne, to su samo vitamini i minerali i jedna specijalna biljka koja raste samo u Meksiku. U Meksiku? To mora da je mnogo skupo, a? Nije ista cena, 100 evra. 100 evra, pa dobro, daj 100 evra. Ali, ako i to ne pomogne... Pa, ako i to ne pomogne, onda ja sam tu, to će da pomogne samo... Da ti kažem nešto. Prvo, ti lekovi na početku malo teže dejstvuju kod žene, znaš. Žene su malo otporne na muževe. Tako da ti treba prvo da probaš kod švalerke. Pa onda i ja, kad stvar profunkcioniše i kad ti postaneš kao mladić, aj tad možeš da se vratiš i kod žene, razumeš? Ma da, razumem, nego ja nemam tu, ovu, kako zove... Švalerku? To, švalerku, nemam. Može, izemti muškarca bez barem 2-3 švalerke. Pa, ne postizava. To je potrebno radi lečenja, radi tvog oporavka, razumeš? Da, ne postizavamo od poljoprivrede, mnogo smo na traktora. A kako bi bilo da...
ti uzdeš tu stvar u... U svoje u, noge. Ruke. Sve znaš, slavca ti pohvalim. Pa da. Pa i to može. Samo prvo ti nađi neku snašu, popi celu... Kutiju. Kutiju. Jeste. I onda ćemo posle da vidimo. Da vidimo. Da vidimo, dobro. Ako i ta ne dejstvuje, znači... Će... Ona dođi kod mene. Kod tebe. Pa šta si rekla? Nema posle da mi vrdaš, da? Ne, samo to će malo skuplje da te košta. Da košta skuplje. Ma ne žalim. Samo da se ja izlečim. Ne brini za pare. Onda dogovor. Dogovor. Poljubac? Nego, poljubac. Ne. Poljubac? Tako, dosta. Dobro. Tako. Dobro, pa onda. Zdravo. Onda zdravo. Gospodice, Divna, jel slobodno? Ha? Izvolite, vi ste gazda, za vas je uvek slobodno. Nemojte pogrešno da tumačite ovaj mali znak pažnje. Ja samo želim da vam ulepšam boravak u ovoj sredini. Pa ja sam i prihvatila ovaj biznis zato što sam znala da vi nećete zloupotrebiti vašu funkciju, gospodine Načajec. Pa ja ne volim ništa na silu, gospodice Divna, ali mi dozvolite da izrazim malo svoje osjećanja prema vama. Ja ne mogu nikome zabraniti da mi pokaže svoje obožavanje. Pa ja vas obožavam od prvog trenutka, znate. Vi ste žena koju sam tražio lutajući po svetu. To je tako divno čuti. To prosto opija. Znam, jer ja govorim iz srca i iz duše. Vi ste tako divna, gospodice Divna. To bi bio dar Boži kad biste mi poklonili vašu ljubav. Ljubav se ne poklanja, ona prosto bukne. Uzdigne čoveka skroz do neba. Mogu li smatrati da će moja ljubav prema vama probuditi i vaša nežna osjećanja? Gospodine Noćajac, ja moram da vam kažem da ja imam jedan princip. Ništa pre venčanja. Bravo, to je tako staromodno. Ja mislim, ne mogu da verujem da još uvek postoje osobe sa tako uzvišenim shvatanjima, bravo. Ja sam u Beču imala jako mnogo udvarača, znate, ali sam se ja čvrsto držala svojih principa. Ma znam, to je za Beč u redu, znate, tamo ima svakakvih tipova. Svi bi prvo hteli da vas iskoriste, a posle... ne, to su sve bili fini momci, bilo je puno sportista, bio je jedan mađioničar. Evo, on je hteo da mu ja budem partnerka i da izvede sa mnom scenu ono kada seku devojku na pola sa testerom, znate. Ali ja sam rekla, seča može, pristaje, ali tek posle venčanja. Pa to je tako romantično. To... Joj, vas je sam Bog sačuvao da doživite pravu veliku ljubav ovde u Treskavici. Opustite se, gospodine Noćajec. Dobro. Tu smo, polako, da vidimo koliko su čvrsta vaše osjećanja. Biznis cveta, lepo da ne. Apropo biznisa, koliko je mušterija bilo danas? Prodala sam 18 bočica. Bravo. To vam je 1800 eura. Da znam, da vidim. bravo. Vidi se da je selo u velikoj krizi što se seksa tiče. Da, kada biste, gospodine Noćajac, meni dali onaj deo koji smo se dogovorili, 10%. No, nema problema. Izvolite ovo, nema problema. Na kraju meseca ćemo sve obračunati i isplatit ćemo kako smo se dogovorili. Ja bih voljela da to bude svakog dana, gospodine Noćajac, čisto da znam, eto, šta sam zaradila kao stimulans. Ma, gospodice Divna, ovo bi sve uskoro moglo da bude... Vaš? Moje? Naše misli. Da, vaše. Pa jest. Moje. Pa moje, u stvari naše. Uostalom, para na paru ide, znate kako je. Za sad je najbolje da ovo sve bude kod mene tamo u kasi, a ako mi ne verujete, pa evo ključa od kase, nek bude kod vas, a? Pa... Ne, verujem vam ja. Verujem. Bravo.
Samo 250 evra. 50 evra sam uzela nešto da kupim, to odbite na kraju meseca. Ma nije za 50 evra, nego zbog uroka. Trebalo je da sve stoji u kasi. Para na paru ide. Ko je? Mušterija. Izvolite, izvolite. Izvolite. Kako si me našao? Pobegla si iz Beča bez pozdrava. Šta sam ti skrivio? Ma ti si, samo ti je bila važna tvoja karijera. Ja sam ti bila poslednja briga, nisam htela da rizikujem. E, slušaj, to što sam 10 godina krvnički izgarao na trenzima i na utakmicama, sad ću da naplatim. Šta se desilo? Potpisao sam 4-godišnji ugovor s Arisom, prelazim u Solun. Pa to je divno, čestitam, baš si car. Dobio sam stan pored mora, kola i tešku lovu. Ideš sa mnom? Ne, ja ostajem pri svojim principima. A da ti nisi spanđala s ovim matorcem? Ma nema, kakvi, on teo da me ženi, ali ja sam to izbjegla. Znaš da je moj stric matičar u Jagodini? Da? Sve sam organizovao. Venčat će nas kod njega u kući u Jagodini i odmah pravac onom. A pa to onda drastično menja stvar. Samo ne znam kako ću s ovim gazdom, on može ršum da napravi. Ja ću kao da te kidnapujem, ti vrišti, ja ću neki šamar malo da ti opalim, a tu je i pištolj. O, bane. Nisam mangup, nisam kreten, volim te i hoću da mi bude žena za ceo život. Ostavljaj ovu bedu, bit ćeš carica u Solunu. Ja sam zaradila 2.500 eura ovde, to su moje pare, hoću da ih uzmem. To ti ne treba, pun sam kao brod. Ovi nisi nešto mnogo zadržao, a? Otkud znaš, možda hoće odmah da isproba dejstvo pilula. A znam. Šta? Policija! Ubico! Otmičaruj! Ljudi! Help! U pomoć! Jote! Stani, tu bre, pokvareno da... Divna! Jo, man...